imamo problem pedijatra. Mi pedijatra prvog imamo. Dobro, to je problem svih gdje. Aha, to, mislim da je moj lični problem. Vas, šta vama? Meni kao majci, ovako, ja sam majka peta. Primam 17.900 do države za četvrt, tako je, za četvrtu. Peto dete ne postoji u našem sistemu, zato što... Opet je to problem, nije to problem države, ja shvatam i državu s jedne strane, nisam ja jedina koja petra dece. U stvari, malo je nas Srpkinja koji imamo petra dece. Baš je malo. Jesam. Rekla. Tako, da. Tako da razumem i to pitanje. Meni lično, a ne znam kako bi mogli da mi pomognete, sem da, ne znam. Želite da radite možda? Kako da ne? Kako da ne. Konkurisali smo za vrtić, mislim, konkurisat ćemo za vrtić. Ja sam i bila rada da konkurišem, ali je dete dobilo okolo proleće. Dobro, to ćemo da rešimo. To, da. To smo već rekli, znamo. To smo već pričali. Tako. Da. Vrtiće, to je... Ste podnijeli za vrtiće. Da. Ako nisu, da. Dobro. Da. Vrtić ćemo da rešimo i to nemojte... To smo već razgovarali. Šta znate da radite? Samo ja sam radila na ruški. Dobro. Radila sam u Zemunu na recepciji. Sam engleski. To je to. Radila sam kao u Jugoslaviji 10 godina. Hotel je prodat. Onda sam se poselila u hotelu Zemun. Čak jedno vreme sam držala i svoju radnju. Dok nisam ostala trudna sa njima, držala sam svoju radnju. Sa tim, baš za hrani. Međutim, nisam mogla to da iznesem. Nisam imala osoblje koje bi to iznalo sve. Tako da sve... Vama treba posao slučajno zbog deca, da reputujete za lepo. Šta možemo slučajno?